Ćerka Harisa Džinovića i Meline Džinović nedavno je postala popularna, a o njoj se već uveliko priča. Poslednjih dana našla se u svim medijima, a povod je bio njena navodna veza sa reperom Vojažom. Iako su oboje negirali ovo, i dalje se sumnja da je Vojaž sa Harisovom naslednicom. Ali, pošto je Džina Džinović trenutno glavna tema svih medija, svi se pitaju ko je zapravo ona, koju je školu završila, šta radi u životu, koje estetske zahvate imala na licu. Džina je veoma popularna na društvenim mrežama, a najaktivnija je na TikToku, gde objavljuje videe iz svakodnevnog života. Na Instagramu ima preko 100.000 pratilaca. Do skoro imala je momka Andreja Đurića, koji je bio fudbaler Crvene zvezde, ali on je zbog poslovnih obaveza morao da se preseli u Sloveniju i tako se njihova ljubav završila, bar za sada. Kako je otkrila jednom prilikom, Haris i Melina nisu želeli da im se deca eksponiraju, ali ona je ipak vrlo brzo postala uspešna TikTokerka i prosto je vuklo nešto da snima klipove. Rekla je da nikad nije mislila da će da se bavi TikTokom i da je to sve počelo u karantinu. Htela je da prati nekakav trend. Ipak rekla je da njena majka Melina Džinović nije podržavala njenu karijeru. Ali sada kada je postala uspešna influencerka i kada, kako ona kaže, pokazuje neke rezultate, Melina više nema problem sa tim. Džina često objavljuje i fotke svog luksuznog života, luksuznih torbi, stvari. A što se tiče obrazovanja, Melina je jednom prilikom rekla da njena i Harisova deca pohađaju francusku školu zato što su tamo i prijavljeni. Ipak Džina je potvrdila da se nedavno prebacila u našu školu privatnu, tačnije kada su je kritikovali da ne zna gramatiku srpskog jezika. Ostavite mene i moju gramatiku. Tek sam ove školske godine počela da učim i prešla u srpsku školu. Važno je da se mi razumemo, napisala je Džina jednom na Instagramu. Otkrila je da govori 4 jezika, francuski, pa naš srpski, pa engleski i zna španski. Haris Džinović nema društvene mreže, a jednom prilikom je rekao da ne želi da gleda provokativne slike njegove ćerke. Ne pratim i ne pada mi na pamet. Da ja pratim kako je napućila usta, izbacila zadnjicu i sad je to glavna priča. To ne mogu nikako jer prosto vređa mi inteligenciju. Ili da gledam zadrugu parove u reality programe, pa ne mogu to sebi dopustiti zaista. Rekao je Haris Džinović za dnevni Avaz. Mlada influencerka i tiktokerka Džina Džinović nije pričala o tome da želi da se bavi muzikom, ali ne prestaje da privlači pažnju svojim izgledom. Spekuliše se da je imala estetske korekcije na sebi. Ona ovo nije potvrdila, ali je rekla da je popunjavala usta hialuronom. Takođe je priznala da je imala probleme s kilažom i kožom lica nakon što je bila u pubertetu. Bila sam kao loptica, Džina od pre 2 godine i ova sada su potpuno 2 različite osobe. Mnogi na internetu pričaju da je Džina možda radila i nos, zato što malo drugačije izgleda nego ranije, ali ona o tome nije rekla ni reč. A sada, u posljednje vreme, najviše se priča o njoj zbog navodne veze sa Vojažem. I pored izjave izvora Kurira da se Džina uveliko dopisivala s Vojažem tokom veze sa njenim bivšim dečkom Andrejem, ovaj reper je demantovao njihovu navodnu ljubavnu romansu. On je rekao, pustite me na miru, nemam devojku, ja sam normalan čovjek i imam drugarice. Džina je divna osoba s kojom volim da provodim vreme, ali nadam se da u ovom degenerisanom vremenu neko može da shvati da muško-ženska prijateljstva zaista postoje. Da, izlazimo u restorane i da, često smo zajedno, ali smo isključivo prijatelji, a lažima i fiksacijama nam samo pravite problem u privatnom životu. Rekao je Vojaž. Ipak svima je bilo čudno što se Džina toliko zbližila s Vojažem i pojavila se ruku pod ruku sa njegovom mamom na premijeri jedne serije, čini mi se, u kojoj će se mladi Vojaž pojaviti. A šta vi mislite o Harisovoj ćerki Džini? Pišite mi u komentarima i subscribe-ite se na Trending.